Vi ste prilično netipičan brak između sportiste i njegove supruge, gde ti zapravo imaš isto dosta slobode da se baviš svojim poslom, iako imaš i veliku obavezu da brineš o vaše četvoro dece i da budeš stub porodice. Ali ipak mnoge žene koje se udaju za fudbalere potpuno svoju karijeru i svoje snove podrede tom nekom sportisti. Pa jeste tako zato što je mnogo obaveza ima oko njih. Zato što su oni od malena samo u tom sportu i onako intenzivno treniraju i mora da im bude 100% fokus u tome da bi uspeli. I onda su navikli da imaju tim ljudi koji rade za njih. U smislu klub koji uvek tu stoji da organizuje i treninge i da misli i kad i gde i kako i gde je oprema i tako dalje. Jer to uglavnom profesionalnog sportista sve čeka već spremno. Da kod kuće svi imaju razumevanja za njegovo odmaranje, karantine, odsustva, zato što je to ide uz posao i onda nekako da bi taj brak opstao, žena to negde mora da prihvati. Tako da ženama profesionalnih sportista nije ni malo lako, ali ja sam nekako ušla u vezu sa Vujadinom radeći i kao već glumica. On je već tada bio profesionalni sportista i on je bio svestan da ja ako radim posao koji volim, ja ću biti srećna i ispunjena. A ja sam bila svestan da ako on radi posao koji voli, da će on biti srećen i ispunjen. Međutim, da ti kažem, mnogi su toga svesni, ali ipak vrše pritisak na onog drugog da se promeni u parovima. I zato te ovo i pitam, jer ima strašno mnogo tih toksičnih odnosa, tih pokušaja kontrole, manipulacije. Jeste, ali ja mislim da meni možda i horoskopski znak tu pomaže vaga, jer ja gledam da ta dva tasa koja ima privatan život i poslovan život, da ta dva tasa nekako budu na sličnoj visini. Da ako se mnogo posvetim porodici pa zanemarim ovaj posao, meni to ne prije i ne odgovara jer je gluma deo mog krvotoka. Ja nisam izabrala glumu, gluma je izabrala mene. Ona je došla do mene sa mojih 13 godina uz naravno moj rad, školice glume, školice manekenstva, ali nekako ostala sam u tome i kad sam već imala 18-19 godina i pitala se šta bih ja sad da postanem kad porastem, rekla sam šta da postanem, ja već to jesam. Tako da kao gluma koja je deo mene, on je bio svestan da je dobro i po njega ako ja radim. A opet, luksuz mog posla je što nije tipičan posao kancelarijski da si svaki dan prisutan od 9 do 5, nego možeš da po projektima raspodeliš da 2-3 meseca radiš projekat, pa onda neko vreme ne radiš. Doduše, u glumi se mnogo i čeka. I gluma uči strpljenju, zato što i na snimanju se mnogo više čeka nego što se snima. A i čeka se da te neko izabere. Tako da jedno od mojih pitanja je da li si nekad strepala rađajući prvo, drugo, treće i četvrto dete i praveći neke logične pauze i prateći na kraju krajeva i supruga i sa mestom boravka. Da li si se brinula da ćeš propustiti neke uloge? Da, verovala ili ne, ja nisam imala pauze u karijeri. Ja sam čak, na primjer, do 8. meseca igrala i predstave. I onda kada sam se porodila, kad sam javila ekipi, rekla sam kad je nova predstava, kad zakazujemo. I oni su se šalili. Sam ti nisi normalna. Ja kažem, pa ako sam dobro, zdrava, zašto da ne? Ajde. Znači, lako si podnosila i trudnoće i porođaje. Jeste, da. Pa verovatno i genetski i godine su bile verovatno na mojoj strani. Nekako tako se to poklopilo. Ali u principu ja... Nisi imala pauzu. Nisam imala pauzu zato što upravo to što si sada rekla. Naš posao jeste nekada, ne jeste nekada, nego je vrlo neizvestan. Ili čekaš poziv reditelja, čekaš poziv producenta. Ali zato ja nisam želela da sedim skrštenih ruku i da samo čekam, već sam sa svojom ekipom glumaca koje dobro poznajem i gde jako dobro privatno funkcionišemo, mi smo napravili našu pozorišnu trupu. Ja to zovem moj spa centar, jer nekako pobegnem iz svoje rutine, kolotečine, svojih nekih problema, lepih ovakvih i onakvih momenata. Odem da radim posao koji volim. Napravili ste privatnu predstavu. Koju volim, da. Napravili smo 4 naše privatne predstave koje igramo kad želimo, koliko želimo, kako želimo,